Sodoma i Gomora nisu uništene zato što je Bog rekao dosta. U Bibliji ne piše da je Bog izgubio strpljenje, piše da je zemlja bila puna nasilja, alavosti i bezumlja. To nije moralna presuda. To je dijagnoza sistema. Kada ego postane dominantna sila civilizacije, kada pohlepa, samovolja i ponos postanu zakon, kada se misli umnože bez mere, sistem se preopterećuje. Previše ego misli, previše želja, previše kontrole, premalo svesti. I tada se dešava ono što Biblija opisuje kao oganj i sumpor. Ne kao čudo, već kao reset, jer sve van čoveka funkcioniše po savršenom principu 0 i 1, akcija i pauza, talas i tišina, dan i noć. Priroda nema ego, planeta nema unutrašnji konflikt, jedino biće koje može da izađe iz tog balansa je čovek. I to samo zato što mu je dato da razmišlja. Zahvaljujući jednom neuronu u mozgu, pauzi između impulsa i reakcije, čovek može da bira. Ali kada tu pauzu ispuni ego, kada misao nestaje, kada alavost postane norma, čovek ne pravi pakao samo sebi, već celoj planeti. Zato Sodoma i Gomora nisu nestale zato što su grešile. Nestale su jer je civilizacija izgubila mir. A kada mir nestane, planeta se resetuje. Ne da bi kaznila, već da bi ponovo mogla da se rodi. Isto važi i za potop. Isto važi i za zlatno tele. Zlato je arhetip alavosti. Tele je arhetip snage bez svesti. Kada se ta dva spoje, ego preuzima tron. A kada ego vlada, civilizacija mora da se ugasi da bi se život nastavio. Biblija to ne skriva. Ona samo govori drugim jezikom. Poruka je ista i danas. Bog ne vuče konce. Zakon sistema deluje sam. A reset dolazi onda kada ego vlada planetom.